Gospodine Dukić, ja moram ponovo na isti način da krenemo razgovor kao prošli put. Uvek to 1-0, uvek iz greške, uvek posle dobre igre naše, uvek posle nekih prilika. Pa ajde, konačno stavimo tačku na sve to. Da vam kažem, ja bi stavio tačku još prije početka prvenstva da takvih stvari nema, ali jednostavno fudbal je takva igra u kojoj su greške sastavni dio. E sada, mi pravimo nesvojstvene greške, opet ponavljam, neprofesionalnih fudbalera. Da smo mi amateri, a ne, ja smatram ovaj rang da je profesionalni rang takmičenja i da takve greške, one se dešavaju, ali nama u kontinuitetu iz utakmice u utakmice, iz kola u kolo i to stalno neki drugi igrači, stalno je kao, nama je utjeha kao igramo dobro, to je, igramo dobro. Šta znači igrati dobro, a izgubiš 1-0? I 1-0 i onda sve to pada u vodu. I jednostavno ja mislim da doći će do nekih promjena u timu. To je, ja sam to najavljivao i prije, ne znam, dvije nedelje, ali sada definitivno će doći do promjena. Ima igrača koji čekaju svoju šansu i oni će je dobiti. Ali moraju pojedini igrači da se zamisle, ovi koji igraju, kako igraju i sa kojim žarom za Radnički. Neću da ih imenujem, to nikada javno ne radim. Ne, neću ni da ispitam, oni znaju. Ali jednostavno neće moći tako. To ako neko misli da je došao samo da otalja posao, neće sigurno moći tako. Sticam okolnosti, nećete moći na Dojkića računati silom prilika. Pa da vam kažem, to je za nas veliki, veliki hendikep. S obzirom na iskustvo i na kvalitet Dojkića, ali šta da radimo, koga nema, bez njega se mora i može. Imamo tu rešenje koje mislim da će to odraditi kvalitetno. Imali smo nešto drugo u planu, ali sve nam je poremetila povreda Dojkina, pa nam je poremetila i povreda maloga Anđelkovića koji je u Beogradu osjetio, ne znam kako da kažem, skočile su mu žlijezde, da li od tvrdog terena, od napora, ne znam, i već sad povukli, ali nije trenirao nekoliko dana, u stvari nije trenirao od petka, i onda jednostavno za ovako važnu utakmicu nama trebaju zdravi igrači koji su fit, koji mogu da pruže 100% svojih mogućnosti. Da nevolja bude veća, ja imam svoj utisak od Dinamo iz Vranja i neću ga kazati, ali oni su trenutno prvi. Takvi su kakvi su, ali su na prvoj poziciji i ja bih rekao da dolaze u nevreme jer su oni puni energije, a Radnički treba protiv njih da pokaže da je bolji od njih. Da vam kažem jednu stvar, Dinamo Vranje ima dosta kvalitetnih igrača i kvalitetan je to tim, ruku na srce. Ali to što ste vi rekli na prvoj poziciji, tek je počelo 4 kola. Tako, rano je. Rano je o svemu tome pričati, a na kraju krajeva da vam kažem, Dinamo Vranje, mi smo upoznati sa kvalitetima i gledali smo ih i analizirali. Meni je važno kako ćemo mi da igramo, a ne kako će da igra Dinamo Vranje. Ako mi budemo igrali onako kako znamo i kako možemo i pružimo svojih 100% i uđemo u utakmicu samo sa jednim ciljem, da osvojimo 3 boda, ali na jedan vrlo pametan način, ne srljajući i ne igrajući srcem, a ne mozgom. Tako je. Jednostavno, ja mislim da će biti dobra utakmica, kvalitetna, da je Dinamo dobar tim i za respekt, bez obzira iako je prošlo 4 kola, oni su na prvoj poziciji, mi moramo to poštovati. Ali mislim da ja jednostavno kao trener nemam šta da kažem svojim igračima, već samo da su nam 3 boda neophodna, ona nisu presudna. Naravno, ali su u ovom trenutku izuzetno bitna. Izuzetno bitna iz milion razloga i mislim da su igrači toga svjesni i da će oni uraditi sve da mi osvojimo 3 boda, naravno na čelu sa stručnim štabom, i da ćemo mi na kraju obradovati pirotsku publiku, jer jednostavno provukle dvije, tri utakmice da ne znamo 3 boda, samo zahvaljujući našim glupostima, ali dobro, to je tako. Ja se nadam da je pehovima došao kraj. Menja se dan, pa neka subota bude srećni dan za Radnički. Ja vam želim
naravno prvu pobedu. Mislim da će tako biti. Hvala vam na lijepim željama i ja zaista očekujem više od svega 3 boda. Nebitno uz kakvu igru, da li će biti dobra, kvaliteta, ne znam, posjed, pas, ne interesuje me, sa pola gola i 3 boda su bodovi. Tako je. Neka je sa srećom. Hvala vam puno.